Zdravo svima. Kako da više ne budete žrtva u životu? Pa tako što ćete prestati da glumite žrtvu. Ljudi se često uvrede kada im kažem da oni samo glume žrtvu i da već od sada, od ovog trenutka, više ne moraju da budu žrtva. I odmah imaju neke odbranbene stavove. Ali Gogo, vi ne znate, ova osoba mene stvarno maltretira. Ova osoba mene svaki dan govori da sam lenja, da sam glupa i tako dalje. Uopšte nije važno o kojim drugim osobama se radi. Najviše se ljudi žale još uvek na svoje roditelje, na svoju decu, naravno na partnere, na prijatelje, na kolege, na šefa. I ovo već zvuči poznato. To su sve ljudi koje mi srećemo svakodnevno u našem životu. Uopšte nije slučajno što ih mi srećemo svakodnevno, zato što su upravo ti ljudi i došli u naš život. To su duše koje su se dogovorile sa našom dušom, će one igrati tu ulogu koju igraju dokle god mi ne naučimo lekcije. Znači, ako verujete da ste žrtva, to znači da vi još uvijek hoćete da budete žrtva, zato što je vama potrebno da iskusite određene lekcije. Svaki put šta god da nam se dešava u životu, mi treba samo da se setimo ko smo, da smo jedna beskonačna duša, da je svrha našeg postojanja, da osvešćujemo emocije koje su definitivno u nama, a mi to ne možemo bez svih tih divnih ljudi za koje mi verujemo da nas maltretiraju. Mene svakodnevno zovu ljudi, pre svega žene, naravno, još uvek, ali i muškarci se bude, koji kažu: Gogo, sve smo vaše knjige pročitale ili pročitali, sve primenjamo, pišemo svaki dan, radimo, još uvek se ništa nije promenilo, još uvek ta ista osoba meni svaki dan radi istu stvar. I onda ja kažem: još jednom čitajte, još jednom slušajte sve ovo što ja pričam i što pišem. Nešto tu niste razumeli. Ako još uvijek verujete da vi radite na sebi, da ste se vi promenili, a da te druge osobe i dalje nastavljaju da se ponašaju prema vama tako da se vi osjećate uvređenim, loše, da imate manjeg samopouzdanja, onda niste razumeli o čemu se tu radi. Rad na sebi se ne radi da bismo mi te druge ljude promenili, da oni konačno vide koliko mi vredimo, da konačno počnu da nas tapšu po leđima i da kažu: bravo, sad si stvarno jedna divna osoba. Rad na sebi radimo da bismo sami sebe zavoljeli u svakoj mogućoj situaciji. Da sebe volimo, čak i kad nas drugi ne vole, čak i kad nas drugi kritikuju. To stvarno nije lako razumeti. Mnogo lakše tražiti opravdanje zašto su drugi i dalje takvi kakvi jesu i prosto ne raditi pravu stvar sa sobom. Najteže je prihvatiti odgovornost za sve moguće što vam se dešava u životu. Meni dolaze žene koje kažu: ali znaš Gogo, ja sam bila žrtva nasilja. Kakvog nasilja, pitam? Pa znaš, mene je muž tukao u braku. Tukao. Koliko dugo? Pa 10, 12, 15 godina. Molim vas, neko je sebi dozvolio 10, 12, 15 godina da dobija batine. Tu više nije kriva osoba koja bije. Tu je odgovornost ta sopstvena. Zašto ja dozvoljavam da neko diže ruku na mene ako mi to ne prija? Jedan jedini dan kad provodimo sa bilo kojom osobom, kogo to bio, a da se ne osjećamo prijetno, da je neka duboka nelagodnost ili strah, ljutnja, povređenost, mi džabe provodimo taj dan sa tom osobom. Ne može da se desi da ćemo mi našim ponašanjem gde glumimo žrtvu, gde glumimo da smo jedna divna osoba koja eto tako nešto mora da trpi i da ćemo tim ponašanjem promeniti tu osobu. Kada pitam te ljude koji su bili, eto navodno, žrtve nasilja, pa zašto su to trpili? Jao, pa kako ja sama kroz život, ko će mene da izdržava, ko će meni da da krov nad glavom? Aha, znači tu otkrivamo velike stvari. Da smo u toj nekoj vezi bili iz interesa, ne iz ljubavi. Sve što radimo, a da ne radimo iz čiste ljubavi, džabe radimo ili ćemo naučiti dobro tu lekciju. Ja volim čak da kažem da nije ništa džabe. Sve to što mi sami sebi produžavamo agoniju nije džabe, nego ćemo kad tad zaista shvatiti da više sve to ne moramo sebi da dozvoljamo. Znači, ne postoje žrtve nasilja, postoje samo oni ljudi koji nisu bili dovoljno svesni da shvate da im je to lekcija. Da mogu iz te lekcije da nauče koje se tu sad emocije na površini javljaju, da počnu da vole svoje emocije. Onog trenutka kad počnete ljubav u svoje emocije da upućujete, vi podižete svoju vibraciju. Kada podignete vibraciju, ta osoba
više ne može da bude ista prema vama. Znači, isključivo kada sebe promenite, kada tu osobu više ne optužujete, kada ne smatrate da ona agresivna, da ste vi žrtva, kada počinjete i toj osobi da upućujete ljubav, to vam ne treba puno, zato vam treba 15-20 minuta dnevno da se povučete, da budete sami sa sobom i da počnete sebi da upućujete ljubav, već tog trenutka će početi ta neka osoba koja je bila agresivna, drugačije da vas osjeća, mi ljudi jedni druge osjećamo upravo zato što emitujemo vibraciju. Onda mi nekad kažu, odrasli ljudi, zreli ljudi, ali gogo, meni se roditelji dalje mešaju u život. Ja kažem, da, pa šta, šta to mogu da kažu? Pa mogu po ceo dan da govore da ne radimo ovo dobro, da ovo nije u redu, da treba drugačije i više ne znamo šta roditeljima da kažemo. Kada su roditelji u pitanju, oni su sjajni učitelji i moji roditelji su bili sjajni učitelji. Shvatite da ste odabrali te roditelje na nivou duše. Upravo da se ponašaju tako kako se ponašaju. I onog trenutka kada budete rekli, aha, pa sad su oni meni opet probudili neku emociju koja meni nije prijatna. Znači sad treba da počnem da je volim. Okrenite se sebi. Počnite da volite. Kažite roditeljima šta god da vam govore. Upravo ste. Ali baš me briga. To baš me briga ne morate glasno da izgovorite, ali izgovorite uvijek u sebi. I onda ćete vremenom zaista naučiti da više ne pridajete značaj onome što roditelji govore. Mi smo u ovaj svet došli da budemo kreatori. Dokle god ne naučimo da smo kreatori, mi ćemo nešto trpiti. Jer ljudi jesu trenutno uglavnom zaglavljeni u toj trećoj dimenziji svijesti, gde veruju u probleme, gde veruju u svoj ego, tu ego vlada. I ono, kad nam neko kaže da nismo dobri, mi verujemo u to da mi nismo dobri i loše se osjećamo. Ne zato što su ti ljudi to rekli, nego zato što mi tu misao imamo u svom mentalnom sistemu i mi se loše osjećamo zbog svoje sopstvene misli. I zato je veoma lako, kad nam neko kaže nešto što zvuči neprijatno, da kažemo, ok, ti tako misliš, slažem se, upravo si, misli i dalje, nemoj ti sebe da menjaš zbog mene. Ali ja nemam više problem sa što ti misliš o meni. I to možemo da primenimo kogod je u pitanju, znači da li su roditelji u pitanju, da li su deca u pitanju, i to često nazovu roditelji koji kažu prvo imaju problem sa svojim roditeljima koji imaju već nekih 70-80 godina, a onda imaju problem i sa svojim decom. Znaš, me maltretiraju roditelje, a posle još moja deca, pa stvarno više ne znam kud udaram glavom, stvarno jedna žrtva, roditelji, deca. I ti ljudi nikako da shvate da je sve do njih. I koliko god ja njima govorim, okrenite se sebi i uporno počinje njihova priča, ali gogo, oni i dalje. Dokle god imate izgovor, ali oni i dalje, vi niste shvatili o čemu se radi. Vaš posao da se bavite svojom emocijom, svojim mislima, kad neko nešto kaže ili uradi. Kad oni urade to što već rade očigledno godinama, sedite i zapišite šta vi mislite o tome. Aha, oni meni rade, zapišite. I onda shvatite da je to vaša misao. I tu misao možete da okrenete, da zvuči suprotno. Ne, oni meni ne rade ništa, ja samo mislim da oni rade. A uvek se trudimo da te misli koje okrećemo tako na opačke, okrenemo se odnosi na nas, a onda dobijete misao, ja sebi radim. Jer sve što meni u mom životu ne prija, ja sama sebi kažem da mi ne prija. Pa ako ja imam misao koja nije prijatna, jedino ja mogu da je preokrenem u prijatnu misao, prosto tako što ću da je preokrenem u glavi. Ne, ovo meni prija, ovo je lepo, ovo je dobro. I onda počinje polako moja vibracija da se podiže. Kako se podiže vibracija, sve te neprijatne emocije koje su stiskale, popuštaju lagano i mi više ne osjećamo tu neprijatnost. Onda me zovu ljudi, znači uopšte nije bitno zbog čega mislite da imate problem, znači da li ste žrtva nasilja u nekoj partnerskoj vezi, da li verujete da vas maltretiraju roditelji ili vas deca uopšte ne slušaju, ili verujete da zaista nemate nikakvu sreće i da imate na poslu gazdu koji vas toliko omalovažava i daje neke nemoguće zadatke da završavate i da vi niste u stanju da to završite i stvarno se jadno osjećate. Ja opet moram da kažem da imate posla isključivo sa sobom. Kad mi se žale na posao da imaju i strah od posla, da nisu sigurni da će da odgovore svim tim zadacima, ja opet pitam zašto ideš na posao? Eto, tek to pitanje. To pitanje stvarno niko ne razume. Pa idem, pa kako ću, pa treba mi plata, pa kako ću zbog egzistencije.
Molim vas, sad samo nemojte da kažete Goga nam je rekla da damo otkaz. Jer ja ne mogu biti odgovoran ni za koga osim za sebe. Ali univerzum nas prati, univerzum apsolutno svaku osobu na ovom svetu vidi, čuje, osjeća i tačno zna šta radi. Ako neko ide na silu, pod pritiskom, na posao, zato što misli da samo to mora da radi i da ništa drugo ne postoji, onda će univerzum reći, ok, idi na taj posao i samo to radi, ali ćeš i dalje isto da se osjećaš. Ali ako univerzum vidi da neko ima hrabrosti da kaže, e, ali ja ovo stvarno ne mogu da radim, ja se ovo gazde plašim, ali to što se ja njega plašim ne znači da ja moram da idem svaki dan opet da se plašim njega. Ja mogu da donesem odluku da ostanem kući i da ne odem na posao, po bilo koju cenu, bez obzira kakva je posljedica. Ako gazda kaže, slušaj, nisi došao na posao, dobiješ otkaz, kažete, super, odlično, neću više ići da te gledam, ne moram više da radim te zadatke za koje sam ja mislila da ne mogu da ih izvršim. Univerzum vas tada čuje i prati i osjeća vašu hrabrost, vašu istinu. Ne radite ništa protiv sebe, radite za sebe. Verujte mi da vam se tek tad otvaraju vrata. Ja ovo pričam mnogim ljudima koji mi tako dolaze sa tim problemom da ne znam, da se jako loše osjećaju na poslu, da ne znaju šta će sa sobom, da ne znaju da prvo da nađu neki drugi posao pa će onda ode da daju otkaz. Čak ako imate tu ideju da prvo nađete drugi posao, vi opet idete sa sobom kakvi ste sad ovog trenutka. Vrlo brzo ćete stvoriti sličnu situaciju. Znači tu postoje dve opcije. Ili ne idete više na posao zato što vam je tamo loše. Znači suludo je da bilo gde idemo gde se loše osjećamo. Gde se iz dana u dan loše osjećamo. Suludo je ići. Ili shvatate da je vama ipak prioritet, znači ti prihodi, i onda kažete, dobro, ja idem zbog prihoda, onda ću da slušam gazdu, radit ću to što mi kaže i molim lepo. Ja čak mislim da je najlakše da uradimo ono što nam neko drugi kaže. Kad neko kaže, radi sad to, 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 super, radim. To je čak najlakše. Nego što mi imamo priču u glavi da mi to ne možemo. Prema tome, samo sedite sa sobom, razjasnite šta vam je tu bitno, veoma jasno donesete odluku, čak i ako vi kažete, ok, idem i dalje na ovaj posao, zato što mi trenutno znači, to mi je prioritet. Opet vas univerzum sluša i prati i kaže, super, sad ova osoba ipak ide sa sobom, znači priznaje da u sebi prepoznaje emocije, to su strah, to je neko stezanje, to je nesigurnost, ali zato što svesno to radi i ne beže od svojih emocija, sad ćemo da ulijemo sigurnost. Sad ćemo strah da malo stavimo po strani i ta osoba počinje na poslu da se budi, da se osjeća bolje, a onda čim se vi probudite na poslu, počinju drugačiji zadaci da vam dolaze. Vi shvatate koliko ste vi vredni, koliko ste vi poželjni na tom poslu, onda počinje i gazda da vas cijeni. Znači, isključivo je uvek sve u nama. A onda kad mi kažu, da, Gogo, lako je svima onima koji imaju tako probleme sa drugim ljudima, znaš, ja imam tešku dijagnozu ili neko moj veoma blizak ima tešku dijagnozu, mi moramo da se borimo sa sasvim nečim drugim. Molim vas, naše telo je naš hram, savršen hram. I nama uvek govori kad mi radimo neke pogrešne stvari. Znači, ako je neko sebi dozvolio da mu se telo razboli, to znači da je dugi niz godina radio protiv sebe, dugi niz godina trpeo neko nasilje ili čak bio nasilnik. Dugi niz godina nije znao da ne treba da kontroliše druge ljude, nego kontrolisao svoju decu u najbolje nameri. I straha da se deci nešto ne desi loše, ali strah je tad bio u roditelju. Dugi niz godina išao naporno, radio, vredno radio, ali nešto što je mislio da ne može i trpeo tamo svoje misli da je omalovažavan i da se osjeća manje vrednim. I na kraju, kad mi dugi niz godina ne preduzmemo akciju, da konačno počnemo sebe da volimo. To je akcija. To je akcija. Ja sad počinjem da volim sebe. Onda počinje telo da nam govori da više nema energije, zato što smo toliko energije suludo dali, izgubili, i onda telo ne može da radi. Kad telo ne može da radi, neke ćelije ne mogu da radi. One nas bole. I kad nas bole, to je signal, e, radiš nešto pogrešno u životu. Znači, ovog trenutka, ako imate neki fizički bol, vi nešto u životu radite pogrešno, nešto radite protiv sebe. I onda je vaš zadatak da samo sednete i da se preispitate, da se preslišate šta vi to, gde i zbog čega radite. I kad god otkrijete da vi nešto radite zbog nečega, a ne iz ljubavi, vama će doći lekcija. Znači, i vi koji imate dijagnozu, počnite prvo da volite
bolest, počnite da volite tu dijagnozu, počnite da volite svaku ćeliju koja ne radi, jer je i dalje vaša ćelija. I tek tad možete da pokrenete energiju, čuda se stvarno dešavaju. Verujte mi, čuda se dešavaju ne zato što su to čuda, nego zato što su to potpuno prirodne stvari. Vaše ćelije će za vas da rade onog trenutka kad vi volite svoje ćelije. Tu vam nije potrebna nikakva medicina, nikakva terapija. Naravno, ja svim ljudima kažem koji još nisu dostigli taj nivo svesti da sebe toliko vole, idite kod doktora. Verujte doktoru, ali verujte doktoru, verujte terapiji i usput počnite da radite na sebi. Počnite da upućujete u sve to ljubav i vi ćete vidjeti kako se polako vaš život transformiše. Prvo postajete zdravi, a onda počinjete da kreirate dalje svoj život. Znači, kako da više ne budete žrtva u ovom životu, još jednom ponavljam, tako što ćete prestati da glumite, jer ovaj naš život jeste jedna pozorišna predstava. Kad to shvatimo, onda prosto možemo da promenimo ulogu. Jer se mi na nivou duše dogovaramo sa drugim divnim dušama, šta ćemo mi igrati, koje uloge ćemo igrati da bismo naučili lekcije. Znači, isključivo da naučimo lekcije, da naučimo koje su to emocije koje mi treba dobro, dobro da zavolimo, da ih prihvatimo. I kad sve to shvatimo, mi onda polako menjamo svoju ulogu. I dalje su ti isti ljudi oko nas, ali mi počinjemo da ih cijenimo zato što su fenomenalno odigrali svoje uloge do danas. Znači, svi ti ljudi za koje verujete da vas čine žrtvom, od sad ih blagosiljajte. Oni su vam divni prijatelji. Oni neće odustati da se ponašaju tako kako se ponašaju dokle god ne dobiju vašu ljubav. Znači, prvo vaša ljubav njima svima, prvo vaša ljubav sebi, znači svom telu, i onda se stvarno život pretvara u divnu čaroliju.